pô, será que me deu pior chamando tipo na minha grip com tipo para nossa extremo da cinema para curtir ela no hashtag vó hashtag hashtag vó vamos lembrar então que tu é um que tá chamando de esse и Елга, люди, твой брос, они чем да радимо. Паркур челлендж, тут мы нашли одно место, иначе сед смо код нони. Нашли смо ту одно место. Я мислим, да че би баш бит добар паркур ян да се одради. Неће бит паркур бича и свега, буквално сем паркура, тако да идемо. Први мене бура задај, па ја њем, па све тако, тако да идемо. Дај. Ali sam tu trebamo lovat. Klesam, klesam. Hop, hop. Otec mort, tim vrat, otec mort, to je to. Evo ga ljudi, ide broz. Evo on je malo na drugoći noć. I znaš sad ono, ne tu. Ne, ne. Ne, sad on men zada. Ne mogu upati za bijat. Ajde, idi. Burač je nešto bez urat. Neće nam, neće mi zadat. Hajde, šta radiš? Eto ga, ali ovo on meni ne zadaje normalno. Sad on ide meni pravo zadat. I ljudi moji, sad ide moj brat da meni zadaje, tako da idemo. Dobro, to znam. E, to neću moći. Kako znaš? Lijeću to moći preskočiti. Evo ga ljudi moji. Evo moj strah. Idemo tu, idemo ovako. Za dobro, sad on ide. Bam. E, tu. Jedna noga tu. Pređeš tog. E, i tu. Ma to je dosta. Sad skočiš. Skočiš bez ruku tamo. Ne. Skočiš prema tamo. Sam, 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 sam. E, tu. A treba ozdala sjest. Ne, vezi, je to bitna rola. Ali neće brljav čovjek, tako da. Ja mislim da je bilo to, to, što tiđe ovog klipa, ha? Nemo mi telefon da, taj telefon da bija tu facu. Sad ti meni zadaš, tako da idem. Ne, prođi, ovdje sam. E, ljudi moji, sad će odi meni da zada. Hajde. Ovo je lagano. Aj. Ovo bi ja mislim mogao. Dobro, ovo se najteži, naj... Najčešće radi, popneš tu, ne mogu ja to shvati lič, i to, hajde, dobro, probat ćemo urat, i to, tada je meni puno zadovoljno, tako da sad ide mene snimati. Moraš, odavde preskoj, skoj se prozva, i zadnju nogu moraš dignit. Hajde, ti gori, da je to lako, sad, 3, 4, 7,
lepo. Ajde, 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 hop! Vaso, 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 hop, hop. Ajde. Ajde, ljudi, možeš sad ću ovdje spođu? Šta im sjećam na zemlju, mislim da ću ovaj glavu. Ne znam, nisam ona sigurno, ali uglavnom mu ne buraz mora ovdje ti spočiti. Svi pište, meša, ne znam. Pravo, ne znam ljudi, strah me da se nabije, ovdje sam sedem. E kako ne možete pitat mog buraza odavde, ovdje skočim i pukao sam se koljena. Bila sam mi koljena razarana po lopta, kaže, da pukaj. Vano, vidiš tu, ban? Ne, tu, vidio tu, vano, vano, ono, skočim. Ali moraš tako se, podjedim. Vano! Sad idemo ovdje. Jel ovdje. Ej, bos, nema šanse. Nije tu, ne ideš tu. Ma ne, vezo će popit tu. Uveći, ne ideš tu ovo. Uglavnom ne ideš nič. Ideš ovo, skočiš vam. Tu vam. Nemoj ti prelazit most. Ja budali. I to je to. Evo ga, ljud, sad ide broz. Znači, bam, bam, skočiš. I još tamo. Ono, lala. Skočiš, brrrr. Sad ide još. Tu, tu, ideš do pola mosta, bukvom. Evo, do nje ovdje ovako. A nam sada treba, mađeni čuvaj. E, još malo. Dole rijeka, bam. Aj, dobro, ne moraš čitava let. Ja sam ljudi jednom prešao ovaj most čitav, samo što meni buraz ne da ga prelazi. Moram čuvat malo telefon. To je to, bolaj. Bam. To, ljudi moji, aj. Moj, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja mislim da je ovaj video bio bolji od prošlog, jer onaj prvi smo radili ukčapa, smo radili bukvalno kod nani i napun. Ovdje jajati uvijek kad dođemo na nani, kad bude dan, znači ovdje parkuramo, bude zanimljivo. Tako da, ljudi, moj, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, ostavite like, share, subscribe i pozdrav.